Poštovane dame i gospodo novinari, dobar dan i hvala što ste se odazvali pozivu za konferenciju. Svedoci ste raznih dešavanja koje su obeležile 2009. godinu u Srpskoj radikalnoj stranci. S obzirom da je prošao određeni period, da su se glave okladile, a prašina slegla, kao normalni i razumni ljudi izanalizirali smo sva ta dešavanja i shvatili da je uzrok baš tih dešavanja bila upravo treća osoba. Ja sam u tom periodu načinila jednu grešku, ali greh nije načiniti grešku, greh je ne priznati grešku. Više iz besa, a ne iz ubeđenja, pristupila sam Srpskoj naprednoj stranci. Ali videla sam da gordost ničemu ne vodi i da mogu da doživim poniženje da sedim na stiroporu, da izigravam klov na vladajućoj koaliciji i da treba da sledim izdajnike koji su napravili BOS komunističku partiju. Jer rekla sam dosta. Ali ne od dosta u žargonu novopečenih političara, već dosta obmani, laganju i zaluđivanju naroda. Dosta i ljudi, opametite se. Najveća politička prevara danas u Srbiji jeste Srpska napredna stranka. Svoje tvrdnje potkrepit ću sledećim činjenicama. Srpska napredna stranka da zaista želi da promeni vlast, to je mogla 5. februara da učini, a ne da okupi narod i pritom da se sprda s masom govoreći vi ste vaše odradili, sada smo mi na potezu, a potez je stiropor. Na stiroporu prosjaci sede, zar nas takav scenarij očekuje sa Srpskom naprednom strankom, da nas dovedu u stanje prošenja. A pritom samo kupuju vreme ovoj trenutnoj koaliciji i bez stida i obraza i srama prozivaju jedinu opozicionu stranku u Srbiji da je produžena ruka Demokratskoj stranci. Srpska napredna stranka je prva priznala nezavisnost Kosova i Metohije onog trenutka kada je na Vidovdan 2010. godine održala miting u Kruševcu umesto u Kosovskoj Mitrovici. Što se lokala tiče, ovu stranku vodi jedan čovek koji plati od kompleksa više vrednosti stanje kontrolor poznat kod psihopata. Taj čovek želi da kontroliše sve. Pretnjama i ucenama želi da nametne svoj lažni autoritet. Sada ja kažem dosta, a pritom ne vičem za razliku od njega i poručujem da se čestiti časni ljudi nikog i ničeg ne plaše sem Boga, a ponajmanje lažnog autoriteta. Srpska napredna stranka u Kruševcu svoju politiku vodi na osnovu lažnog glumačkog marketinga. Što bi naš narod rekao, dobar izlog, prazna prodavnica, rasprodaje u toku. Kako oni ovde brinu o narodu, evo jednog primjera. Opšte društveno dobro za grad i građane jeste formiranje javnog preduzeća Kruševac stan ili Infostan. Ali naprednjaci to kažu ovako. Formirajmo dva privatna preduzeća, BNZ, Higijenik i MSM, koje će da imaju istu namenu, a ako kojim slučajem nekada dođemo na vlast, onda ćemo po uzoru na konta komerci iz 90-ih da radimo taj posao, šta će nama opšte društveno dobro i šta će nama briga o narodu. Reketiranje pod velom potreba novac za stranku je opšte poznata stvar svim članovima Srpske napredne stranke. O tome je bilo priče, govorilo se o nekakvoj proneveri novca, ali ja u to ne želim da zalazim jer niti sam davala novac, niti me interesuje. Ali postoje članovi koji jako dobro znaju celu tu priču i koji će na nekoj narodnoj konferenciji da se pojave i da obelodane sve to. Svi znamo da financije za naprednjake nisu problem jer za savjetnika imaju Montgomerya. I na kraju želim da naglasim da u Srpskoj naprednoj stranci nijedna funkcija me nije interesovala. Da sam imala želje, imala bih i funkciju jer bi narod tada znao da bira. Izašla sam iz Srpske napredne stranke jer je to najveća politička prevara u Srbiji. Apelujem na sve čestite ljude koji se nalaze u Srpskoj naprednoj stranci kako ovde u Kruševcu, tako i u celom Rasinskom okrugu da bez ikakvog straha i srama napuste taj brod jer je to brod kojim upravlja prevara. Građani ovo sve moraju da znaju jer teško Srbija koje vode ljudi koji žele da je dovedu u stanje prosjačenja. I na kraju, na osnovu proglasa profesora doktora Vojislava Šešelja i na osnovu razgovora sa pojedincima iz vrha Srpske radikalne stranke i na osnovu razgovora sa gospodinom Momčilom Duvnjakom, ja sam se vratila svom starom jatu iz razloga jer jedini propagiraju nacionalizam i očuvanje Srbije u svakom pogledu, i jedini su koji stoje na stanovištu da su najviše moralne vrednosti, istina, pravda, sloboda i otadžbina. Za te vrednosti se čovek rađa, živi i umire. Mnoge marionete ne razumeju ovo jer nemaju te vrednosti, a pritom su prodali dušu za šaku dolara. Danas sa mnom na konferenciji su pre svega mladi ljudi, kao što vidite. Znači, ovo je prva konferencija gde se svi zvanično vraćamo u Srpsku radikalnu stranku, postoje još
ljudi koji će tek da se pojavljuju. Od sutra nastupamo u okviru Srpske radikalne stranke. Današnja konferencija je održana ovde iz razloga jer i kada sam izašla iz Srpske radikalne stranke nisam održala konferenciju u prostorijama, već u samoj skupštini. Znači, od sutra svi nastupamo pod barjakom Srpske radikalne stranke, ako tako može da se kaže, i naše dalje aktivnosti su u okviru statuta i programa Srpske radikalne stranke. Toliko i hvala. Je li ima neko pitanje? Koliko je? Kažite. Prvo pitanje, mi kažem da se vraćam u Srpsku radikalnu stranku, pre dve nedelje člana iz Jasike, rekao da svi koji su otišli mogu da se vrate iz Radovana Milovatića i Nataše Marković. Šta su među vremenu da je promenilo toko te dve nedelje da je Mončevo Dunjaka, da kažem, popustio i dopustio da se vratite u Srpsku radikalnu stranku? Je bio dovoljno obavešten kada je ta konferencija bila po pitanju mene i nije on ni dopustio, ni popustio, mene je u stranku vratio vrh stranke. Drugo pitanje je po pitanju odborničkih mandata. Mi smo pred Ustavnim sudom koja se razmatra zajedno sa svim ustavnim žalbama širom Srbije. Očekujemo pozitivan ishod, a da bude zvanično stigla presuda, odnosno rešenje Ustavnog suda. Nas desetoro je bilo. Koliko je ostalo sa vama? Pa... Inače, znači, je to ta cifra koja se zajedno sa vama vraća? Dobro, ima mnogo više, ali što se odbornika tiče, da. Dobro. Iz Srpske napredne stranke uz vas? Da. Da. Da, nisu u ovom trenutku ovde, ali bit će na svakoj konferenciji, tako da ćete vidjeti. Kad ste pomenuli da je treća osoba praktično stajala iza svega toga, na koga ste mislili? Pa vi ste dovoljno pametni, znate ko je sve bio umešan u tom